Pre tri dana najstari pirotski fudbalski klub Jedinstvo započeo pripreme za novu sezonu. Posle dominacije okružne ligi i ekspresnog povratka u zonu jug, svi u klubu su svesni da pripremni period treba iskoristiti na pravi način. Kao što vidite, odaziv je odličan. Nekih 18-19 igrača već treći dan. Imamo par povređenih, 2-3 i 2-3 igrača koji trenutno nisu tu, ali očekujemo ih već toku sutrašnjeg dana. Što bi se reklo, negde 25-6 igrača od početak priprema, sasvim jedna ozbiljna priča, jedan ozbiljan tim i nadam se jedna ozbiljna stvar do kraja. Sa kakvim ambicijama Jedinstvo ulazi u novu sezonu? Evo, ako se tiče ambicija, svaki ozbiljan klub, a mi to jesmo, pred početak sezone, naravno da gaji neku nadu da ide na samom vrhu. Mislim da je to sasvim sportski i sasvim normalno. Naravno, do toga treba da dođe jednim dobrim radom, potom idemo utakmicu po utakmicu, pa na kraju krajeva čak i da ne bude tako, nije ništa strašno, ali naravno, mislim da je to sasvim realno i korektno. U klub su stigla i prva pojačanja. Najveće su za sada povratnici iz kluba malog fudbala Pirot, Miloš Pejčić i Dušan Krstić, koji je za Jedinstvo u zoni igrao još pred 10 godina. Posle 10 godina se vraćam i nadam se da će to da prođe u najboljem redu. Treba će malo vremena za adaptaciju? Pa naravno, ali mislim da će nekih mesec dana biti dovoljno da se vratimo u neki ritam što se tiče velikog fudbala. Kako ti se čini ekipa, ambicije? Pa, ekipa je ovako dosta mlada, mislim da je to sasvim okej priča. Poletni su, tako da uz naše iskustvo mislim da će to biti sasvim jedna dobra priča. Ekipa je dobra, sve su to mladi momci, treba se radi s njima, uz nas par iskusnih možemo da pravimo jednu dobru priču. Imamo više nego dovoljno vremena da se spremimo za početak prvenstva, da se uigramo, podignemo nivo fizičke spreme i možemo očekujemo dobre rezultate. Od Novajlija tu je još i Petar Panić iz kluba malog fudbala Pirot, golman Nemanja Đorđević koji je stigao iz Lužnice, ali je igrač Radničkog, i Dimitrij Jovanović koji je stigao iz podmlatka Belih. S obzirom da u Radničkom nisam imao neke šanse da uspijem, rešio sam da pređem ovamo. Pa klub očekujem dosta u narednoj sezoni. Mislim da imamo dobar tim, da dobrim radom i dobrim zalaganjem možemo da napravimo veliki rezultat. Vidim i sjajna atmosfera, Lazar, Pešić, jednostavno ste vi društvo iz mlađe kategorije Radnička. Tako, da, atmosfera je odlična u slačionici, dosta se poznajemo međusobno, ja sam znao neki igrači i pre nego da dođem, tako da ne bi trebalo da, mislim, nije mi teško da se prilagodim. Spisak pojačanja još nije zaključen. U Jedinstvu očekuju da u narednih nekoliko dana klubu pristupe još 2-3 kvalitetna i iskusna fudbalera. U prvih 10 dana novomalci će raditi na sticanju fizičke kondicije. Naredne nedelje počeće da igraju i prve trening utakmice. Prvenstvo zone jug počinje sredinom avgusta.